Treće, zašto ste toliko protiv škola? Za ne bi te škole valjalo napraviti bolji, a ne ukidati ih? Ako se po školama prodaje droga, zar ne bi valjalo goniti dilere, a ne terati decu da ne idu u školu? Pa to sam ja prijatelju rekao, ja sam rekao da ove škole ne valjaju, ali da ih treba reformisati. A pošto ove škole ne mogu da se reformišu, jer se finansiraju iz spoljnog budžeta, od spoljnog faktora, onda ne možeš ti tu da ove škole reformišeš, jedno da praviš paralelni sistem, ali nikog i ne interesuje paralelni sistem. Ja ne znam roditelje, to su retki pojedinci roditelji koji bi svoju decu vaspitavali u nekim školama koji su online i tako nešto. Svi hoće da im deca idu u ove škole. Čak i ovi koji su protiv vakcina, oni ne može dete da mi se upiše u školu jer nije vakcinisan. On hoće svoje dete da upiše u ove autističke škole. Ljudi veruju da će njihova deca tamo nešto da nauče.